U razgovoru sa Lazarevićem konstatovao sledeće, da je ovo bila prava prvenstvena utakmica, jedino što se igrači čuvali, nije bilo oštrih startova, inače jedan jak meč. Dobar, pa nama najteža i najzahtevnija provera s ekipom koja igra rang iznad našeg. Da je sreće da imamo više ovakvih utakmica, stvarno pokazuju ovaj neke slabosti, neke stvari koje možda neki prethodne nisu mogli da nam pokažu. Generalno dobar ritam s jedne i s druge strane, ekipa Trajala koja za 7 dana počinje takmičenje u svoj ligi. Dosta ravnopravno, mislim da smo mi u prvih pola sata odlično izgledali do penala. Onda propustili malo inicijativu njima poslednjih 15 minuta. U drugom, eto, to je tako bilo dosta ravnopravno, oni su imali više posjed, mi smo eto, probali iz nekog kontranapada da ih ugrozimo, uspeli na 2-3 puta, ali generalno mislim da, nego moramo biti zadovoljni odnosom i igrom i u krajnjem slučaju rezultatom. S obzirom na to da nama prestoji još izvestan period, da oni već kreću, tako da neke korekcije će moći da se urade, bit će još utakmica. Utakmice će biti još, imamo mi tu više od 2 nedelje rada i za ovaj moment mi tačno radimo mjesec dana. Danas mislim da mogu da budem sasvim zadovoljan. I ono što prati sve ekipe, prati nas u ovom periodu, jeste da je tu uvek ima iskakanja, izostanaka, nekih sitnih povreda koje zahtevaju ne neko duže mirovanje, ali nekih par dana. I tako da imamo, kažem, neki igrači koji su još tek izašli iz povrede, tako da kad se sve to sabere i oduzme, utisak je pozitivan.